Kao i u mnogim drugim delovima sveta, i kod nas postoji inicijativa za legalizaciju kanabisa, pre svega za upotrebu u medicinske svrhe. Pristalice ove inicijative se zalažu za izmenu zakona koji će omogućiti da kanabis pomogne, što je i dokazano, kod više desetina oboljenja, ima uspeha i u lečenju autoimunih oboljenja, također umanjuje simptome, a vrlo često dovodi i do izlečenja. Nakon održanih javnih rasprava u Beogradu, Novom Sadu i Kragujevcu, javna rasprava se danas završava i pripadnici radne grupe su u obavezi da pregledaju pristigle predloge za izmene i da tako izmenjen nacrt zakona predaju prvo resornim ministarstvima na ocenu, a potom u Skupštinu na usvajanje. O ovoj temi jutarnjeg programa govorimo sa Majom Vasić iz inicijative za promenu zakonske regulative kanabisa. Dobro jutro, Maja, i dobro nam došli. Hvala vam, još jednom za poziv. Vaše udruženje, vi zalažete se za legalizaciju kanabisa. Kažete, neophodan korak ka savremenoj medicini jeste zapravo legalizacija ove biljke, je li tako? Upravo to. Znači, udruženje su upravo osnovali bolesni ljudi koji su u nemogućnosti da nađu odgovarajući odgovor na svoje probleme zdravstvene, posegli za alternativom koja je u tom trenutku bila dostupna. Znači, jednostavno, kanabis već decenijama je poznat kao izuzetno korisno lekovito sredstvo. Znači, negde se vodi kao lek, negde kao lekovito sredstvo, terapija, možemo ga zvati kako hoćemo, ali činjenica je da on mnogim bolesnima olakšava tegobe ili takođe da ih leči. Koje je po vama najbolje moguće rešenje kada je u pitanju naša zemlja? To ja se u zakone ne razumem. Mi takođe stručnjake, pravnike nemamo, ali iz okruženja i takođe iz sveta i Evropske unije vidimo izuzetno mnogo pozitivnih primera. Znači, samo da postoji politička volja, ima mnogo modusa da se to reši. Recimo, Portugal je jedna od zemalja koja je potpuno dekriminalizovala sve psihoaktivne supstance još davne 2001. godine, i apsolutno u svim sferama beleže pad kriminala, pad zavisnosti, znači vode izuzetno precizne statistike o tome. Znači, to je jedina zemlja Evropske unije koja zaista ima, kažem, fenomenalno iskustvo i jedina koja je zaista dekriminalizovala sve. Znači, posto kada ne postoji, kako da kažem, kriminalizacija, ne postoji ni osnov za postojanje krivičnog dela i prosto kriminalcima to više nije interesantno. Juče smo, to jest preključe dok je trajala javna rasprava, optuživani na nekim beogradskim televizijama da smo svi dileri, narkomani i tako dalje. Hoću samo da kažem da svako iole racionalan i razuman će shvatiti da se dileri neće boriti za legalizaciju, jer trenutno stanje samo njima odgovara. Bolesnima odgovara sve drugo. Mi tražimo od države da nađe adekvatno rešenje po uzoru na Češku, po uzoru na Holandiju, po uzoru na Makedoniju, koja je sada legalizovala, znači, kanabis sa neograničenim procentom THC-a i ekstrakte kanabisa sa neograničenim. Zašto sa neograničenim? Zato što je to prosto jedini način da zaista istražimo sve mogućnosti kanabisa, da se svih nekoliko hiljada registrovanih sorti istraži u potpunosti, da se svih preko 145 kanabinoida sazna čemu služe. Znači, prosto taj zakon o psihoaktivnim kontrolisanim substancama, jako je važno reći široj javnosti zašto je on bitan. On mora da omogući korišćenje psihoaktivnih kontrolisanih substanci, a ne da ih zabrani. Da, zapravo ono što vi tražite jeste da potpuno treba da se oslobodi tih zakonskih stega, je li tako? Apsolutno. Znači, kao što se u farmakopeji iz 1932. kanabis sativa spominje kao lekoviti pripravak za mnoge lekove, kao što se zna da je preko 70% farmaceutskih proizvoda do 30. godine i do korišćenja sintetskih lekova bio u stvari upravo na bazi kanabisa. Znači, to prosto možemo da vratimo vreme. Ljudi misle da je ta legalizacija znači nešto. Mi sad hoćemo nešto moderno, nešto po uzoru na Ameriku, po uzoru na Zapad, da je to neka nova moda, da samo hoćemo da neki ljudi koji inače uživaju u marihuani mogu to slobodno da rade, ali činjenice znači da su to prosto tokovi modernog sveta koje, ako Srbija želi da ostane na putu u modernu Evropu, mora ispratiti ovaj zakon,
koliko god se predlagači trudili da ga predstave kako je usaglašen i odobren od Evropske unije različitih komisija, prosto će Srbiju staviti na poslednje mesto zemalja koje će biti u mogućnosti da ikada gaje konoplju. Ovim zakonom je predviđeno između ostalog procenat od 0,2% THC-a. Znači, mi u Srbiji ne postoje autohtone sorte, niti dozvoljene sorte kanabisa koje imaju taj procenat. To znači apsolutno veto na konoplju. Znači, posle skoro 100 godina, nakon slavne konopljarske istorije Stare Jugoslavije, Kraljevine Jugoslavije, Vojvodine kao regije Stare Austro-Ugarske, jel, u to vreme, koja je bila najveća izvoznica konoplje u Evropi. Znači, mi ćemo donošenjem i pristankom na takav nakaradni zakon bukvalno dozvoliti da Srbija za uvek, to jest dokle god je takav na stazi, bude zemlja gde je konoplja proterana biljka i da i tako siromašna zemlja bude osuđena ako ikada reši da ozbiljno razmisli o legalizaciji medicinskog kanabisa, bude osuđena na uvoz. To je sramotno. Danas najnerazvijeniji krajevi Srbije, kao neki delovi Banata, istočne Srbije, krajeva oko Zaječara i tako dalje, su vekovima bili poznati kao konopljarski krajevi, izuzetno razvijeni konopljare, kao najbolje preduzeća koje su za vreme Stare Jugoslavije do 77. dok nisu zabranjene njihov rad, bile jedine preduzeća koje su svake godine ostvarivala sve veću dobit, svake godine zapošljavala, otvarala nova radna mesta. Znači, zar smo spremni takvu šansu da propustimo, znači samo da pričamo o prošlosti, da. A kamoli da se uopšte ne dotaknemo moderne industrije i različitih ekoloških grana, znači koje su izuzetno važne u 21. veku, za koji znamo koliko je vek zagađenja. I kažu, bolesni smo jer su nas bombardovali, trolje, bolesni smo između ostalog i zato što jedemo zagađenu hranu zbog mnogobrojnih industrijskih proizvoda. Znači, zašto se ne bismo okrenuli prirodi? Ne možemo ograničiti. Jedan od naših stavova je da se biljci ne može ograničiti koji procenat bilo čega će imati. Znači, to je atak na prirodu, protivprirodni akt. Za nas protivčovečanski akt. Sve vreme javne rasprave i ne samo tokom javne rasprave, nekoliko godina od 2013. koliko postoje udruženje, se trudimo da primerima pozitivnim, ali i negativnim, da bi drugi iz njih naučili o iskustvima ljudi koji se leče kanabisom, znači pretočimo pisana znači dela, u zahteve različitim ministarstvima da se obratimo. Pokucali smo na mnoga vrata, predali smo mnogo zahteva, znači na našem sajtu je objavljeno od februara prošle godine, od februara 2015. godine traje akcija gde se lični zahtevi, znači svaki oboleli napiše lični zahtev, da saglasnost da ga udruženje zastupa, gde tražimo odžajnički od ministarstva zahteve da ljudima dozvole da se leče. Znači, da, upravo to sam htela da vas pitam, da vaše udruženje organizuje i tu akciju podnošenja zahteva putem vašeg sajta, je li tako? Tako je. Najčešće, znači, na sajtu je to obznanjeno, ali zahtevi lični se šalju na poštanski fah udruženja, tako da prosto moramo imati sve, nažalost, u papirnoj formi, kao i ručno potpisane pristupnice. Takvi su nam nekakvi zakoni, znači, krajnje neekološki, neusklađeni sa nekim opet modernim tokovima, ali o tom potom. Meni je jako žao što, recimo, mnogi članovi radne grupe, kada smo postavljali različita pitanja u vezi sa određenim restrikcijama koje se tiču ovog novog zakona i u kojima je on mnogo restriktivniji u odnosu na prethodni, znači ne daje nikakve mnoge nove mogućnosti, naprotiv, sužava i one koje smo do sada imali. Njihovi odgovori, znači zašto se to dešava i odakle su bili, ili da je to direktiva iz Evropske unije ili da je to nešto što traži Ministarstvo unutrašnjih poslova. Ja sad zaista svima iz Ministarstva unutrašnjih poslova koji prate ovo kažem da jedna zemlja u kojoj se desi dekriminalizacija, odnosno legalizacija kanabisa, može samo da bude teren za manje kriminala, a nikako za više. Ako gospoda iz Ministarstva unutrašnjih poslova smatraju da i dalje kriminalci treba da uzimaju glavni profit od prometa kanabisom u Srbiji,
Ja zaista ne znam, treba da se zapitaju glasači pred predstojećim izborima kome daju svoje poverenje i dokle će određene stvari morati da sprovodi ilegalno, između ostalog dokle će morati ilegalno da se leče. A kada govorimo o kanabisu, potrebno je dakle razdvojiti industrijsku od indijske konoplje. Tu je velika razlika. Koja je to zapravo razlika? Razlika nije toliko velika. Znači, radi se, ja nisam botaničarka ni biološkinja da bih vam to objasnila stručno. Profesor Sikora i drugi naučnici će pomoći, ja se nadam, ovoj radnoj grupi da ispravi trenutnu definiciju koja je takođe jako loša, gde se sve vrste konoplje strpaju u jedan koš. I znači, zašto je važno odvojiti? Prosto industrijska konoplja su vrste konoplje koje imaju u sebi izuzetno mali procenat THC-a, koje se gaje zbog vlakana, koje se gaje zbog prinosa u semenu, da bi se recimo koristilo kao salatno jestivo ulje i tako dalje. Znači, dok za medicinski kanabis postoje sorte koje se tiču, u kojoj prosto posjeduju izuzetno visoke procente THC-a da bi iz njih mogao biti ekstrahovan ekstrakt kanabisa, odnosno kanabisova smola ili ulje, kako ga danas popularno zovu. Recimo, zabluda je da sva ulja moraju biti visokopotentna, odnosno izuzetno bogata THC-om. Čak se mnoga medicinska ulja prave upravo od industrijskih biljaka koja su izuzetno bogata CBD-om i drugim kanabinoidima, rekoh već da ih ima preko 145 do sada otkrivenih, znači plus još izuzetno mnogo terpena, flavonoida koji su svi pozitivni za naše zdravlje. Ali interesantno je što ovi kanabinoidi, njih 140 i nešto, postoje samo u biljci kanabisu i nigde drugde u prirodi, a ekvivalenti takvih kanabinoida, znači u našem telu, postoje endokanabinoidi, postoje THC koji se luči u našem mozgu kroz majčino mleko, dospeva u organizam deteta, tako podiže njegov imunni sistem, tako reguliše njegov osjećaj za glad, za san. Znači, to su stvari koje su poznate nauci u medicinskom kanabisu već decenijama. Hvala vam mnogo, Maja, što ste bili gosti jutarnjeg programa, što ste nam odgovorili na neke od pitanja koje su nas zanimala ovoga jutra. Hvala vama na pozivu.